Oktobar i novembar idealni su za presađivanje biljaka, jer zemlja sadrži dovoljno vlage zahvaljujući čestim padavinama, a tlo je još uvek toplo od leta. Pa s obzirom da mi svaku sezonu dočekamo spremni, tako smo i ove jeseni za naše kupce pripremili svašta nešto lepo. Ono što se sad najviše sadi, iz ovog jesenjeg programa da kažem, su hrizanteme. To je naša proizvodnja od tih cvetnica sezonskih. Imamo ih u raznim bojama, veličinama, krupnijeg, sitnijeg cveta. Zatim viole koje nas onako nekako uvek asociraju na jesen, na zimu, na te hladnije dane. Ciklama se isto onako dosta prode i kupuje i to je nešto što sad trenutno najviše ide. Osim toga našim kupcima možemo ponuditi i širok asortiman ukrasnih trava, četinara, ukrasnog zimzelenog žbunja, znači ovog grmlja, tako da to je nešto što sad može da se sadi, što je uvek aktuelno. U Garden centru Seočanac, osim velikog izbora cveća, uvek imaju i dobre savete za negu. Biljke koje rastu u vrtu i na balkonima zahtevaju posebnu negu u hladnim danima koji su pred nama. Po ove koje stoje u vrtu sve zavisi, znači postoje zimzelene vrste kojima ne opada list, one ostaju takve kako jesu, mogu da se orežu. Postoji neke vrste čiji se nadzemni deo suši, to bi trebalo da se oreže, eventualno da se ostavi do ranog proleća, pa onda da se oreže, gde one kreću da izbijaju iz korena, a sve ostale koje se unose, znači savjetujemo čuvanje u hladnijoj prostori, jer ne vole mnogo toplo, i to su neke osnovne elementarne stvari, da se smanji zalivanje tokom zime i hladnih dana, to je nešto onako osnovno. Saksijsko cveće jeste trajnije, ali je buket od rezanog cveća tradicija. U ovoj cvećari mogu vam napraviti cvetne aranžmane koji će oduševiti i one najprobirljivije. Pravimo bukete, aranžmane sa pićem, sa bombonjerama, znači sve ono što kupci vole, mi gledamo da izađemo u susret, da pomognemo i pri izboru. Veliki izbor pakovanja, ukrasnih kutija, korpica. Znači, eto, gledamo uvek da pratimo i mi trendove i da idemo u korak sa trendovima. Da bi cveće izgledalo zdravo, lepo razgranato, bujno i intenzivnih boja, potrebno je da znate koje uslove ono zahteva. U Seočancu možete naći sve što je potrebno, od odabira prave saksije preko adekvatne dohrane do alata za sadnju.